Jedi leva domaći mrene. Jedi domaći lema mrene. Jedi domaći lema mrene. Gori tek je pola pet, moja braća lome flaše, troši dolare. Hoće nešto da mi pokaže, neću vezu, ja ne vezujem ni pojase. Ovdje Sunđer Bob, ja sam čuo da ti imaš 8 godina, to je istina. I da ideš u drugi raz... Jedino što je jeftino i može se kupiti u velikim količinama za mali novac je Coca-Cola. Znači ne može, ako te vidim da piješ alkohol, da dođeš kući u 2 ujutru i da skim da se družiš, znači ne može. Ne! Ne! Jao, brate! Kako je falilo da umre! Ali ja i dalje ne želim da prihvatim da sam cigan. Jer znam da nisam. Posle toliko trčanja, trčanja i trčanja kroz ulicu, letenja, letenja i letenja. Pa će ljudi sa istoka, žuti ljudi, i zavladat će svet. I oni će da piju vodu sa reke Morave, srpske reke. 35 godina. Ja sam se posle mog sastanka čula sa predsjednikom i rekla sam mu zuj mi u glavi za sve ono što nije urađeno i za njihov i za to što Hoćete da nam odlučujete da li će vojska da nam se kreće? To je pokušao da uradi jedan ambasador velike zemlje 2015. ili 16. godine. Šta sam? Tada sam mu izgovorio svašta, nikada takve reči nisam upotrebljavao. Kao šta su krenuli vaše jedinice iz Kragujevca u Kraljevo? Tako šta to mi to bude? Šta da ne odlučuje da će se kreći na teritoriju centralne Srbije naše jedinice? Sti normalan bre čoveče, sti normalan bre. Da li si normalan? Dakle, na ovakav način sam govorio. Možete zamisliti u kakvom sam stanju emocionalnom bio kada sam to govorio ambasadoru jedne od najmoćnijih zemalja sveta. Sti normalan čoveče. Hoćete da nam odlučujete da li će vojska da nam se kreće? To je pokušao da uradi jedan ambasador velike zemlje 2015. ili 16. godine. Šta? Ti se osjećaš ugroženo? Ti se osjećaš ugroženo? Pa što se osjećaš ugroženo? Niko ne izvadi u pištolj, prijatelju. A zamisli čarapu, brate, čarapu. Tako da smo prvi krenuli taj neki folk drill, seljački drill. Znaš ono, i onda... Ne! Ne! Jao, brate! Kako je falilo da umre! Sad ćeš da umreš, ljubi te, tata! Gde ćeš? Majke, te sam te pogodio! Parašut, parašut, te ti ga majke! Čekaj, sam te pogodio! Ništa ne pričam, ne komentarišem. Sam te pogodio. Begaj nazad, begaj, tako. Daj Bože, tako i... Pa nemam ti da bega! Šta kažeš ti ljudi, a? Mrcam! Umoran! Pa nemam gde da pobegne. Ola ti ga tata kad kažeš piksa! Pa kako, ko pička neka igraš? Ne! Ne! Jao, brate! Kako je falilo da umrem? Majke, ti sam te pogodio. Parašut, parašut, te ti ga majci! Čekaj, sam te pogodio.
S čim da me pogodiš, sa raketiš? S ovaj bre, s ovaj, auto. Ja sam te pogodio. Kak je auto bre, pogodio sam se sam. Ej, jesam te pogodio? Ej, alo! Ne, što te ne čujem. Ništa ne pričam, ne komentarišem. Jesam te pogodio. Begaj nazad, begaj, tako. Daj Bože. Pa nemam ti da begam! Šta kao je tu ljudi, a? Mrt! Au, brate, koliko neprijatno, buraz. A ne, ali, brate, ali ovo je bušni kondom, buraz. Ovo je sve samo ne dobra roba, buraz. Ovo je kao da ti neko proda belo, a ti usmučiš brašno, te, brate. Ne bih znao, naravno, za ja kao nagađam, razumeš? Deliću, hajde da operem oči muđom, brate. Au, brate, koliko neprijatno, buraz. A ne, ali brate, ali ovo je bušni kondom, buraz. Ovo je sve samo ne dobra roba, buraz. Ovo je kao da ti neko proda belo, a ti usmrčeš brašno, te bra. Ne bih znao, naravno, za ja kao nagađam, razumeš? Deliću, hajde da operem oči muđom, brate. Au, brate, koliko neprijatno, buraz. Ne, ali brate, ovo je sve samo ne dobra roba, buraz, ovo je...